Prošlo je punih 5 godina od kada nas je prljavi inspektor Blaža oduševio svojim hitom Dule Savić. Nestao je iznenada i ostavio milione uplakanih djevojčica koje su patile za njegovim čelično plavim očima. Gde je taj čovek? Sad sam u braku i nemam žvaku. Sa troje dece živim kod švece. A moja mila ima 100 kila. Ima 100 kila, ima 100 kila, ima 100 kila, živa mi bila. Ima 100 kila, živa mi bila. Oigrao se našim emocijama, oženivši bivšom manekenku, drugoplasiranu na takmičenju u latinoameričkom plesu i diskvalifikovanu na otvorenom prvenstvu u paraglajdingu, posle čega je razočarana, počela da se koji. Radi u struci, u gradskoj luci, u tovar sena, treća je smena. I svi mi kažu, to nije žena. To je blesena, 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 ma kakva žena. Saznajemo neke detalje iz intimnog života mladog bračnog para. Svakoga jutra ona dolazi kući, tušira se, brije i sveža kao jutarnja rosa, ostavljajući za sobom diskretni miris pitralona, uradivši 20 skrajkova ulozi u spavaću sobu. Skoči na mene, usta joj pene, onako sita, nežno me pita. A zašto steješ, ko Monika Seleš? Monika Seleš, Monika Seleš, Monika Seleš, Monika Seleš, nemoj da sereš, Monika Seleš. Dule Savić, Dule Savić, a jok se čuje,